Ove subote djeca u Avi parku imala su priliku da se oprobaju u sportskim aktivnostima. Ovoga puta to je bilo ubacivanje lopte u koš. Pitali smo ih kako im se dopala ova igra. Luka, kako ti se dopada ova igra? Pa igra je dobra, koševi su nekako po meni, ne sviđa mi se to jedino što dole imaju taj krug i sve ostalo je dobro, dobri su protivnici i igra je dobro organizovana i dobro što možemo da biramo s kime igramo, da ne igramo s nekim najboljim drugom ili prijateljem. Kako si ti zadovoljan svojim uspjehom? Pa dobro sam, zadovoljan sam i jedva čekam da vidim kakav će biti sljedeći krug. Sviđa mi se igra, dolazim često u Avi park i... Šta ti se najviše sviđa u Avi? Pa... To super ideja da se donesu ti koševi i da se napravi takmičenje u šutiranju. Kako si se ti snašao u ovoj igri? Pa nisam još igrao, čekam da igram i... Da. I se nadaš pobedi? Pa nadam se. Vlada Petrović iz Školice sporta govorio je o tome kako decu treba motivisati da se bave sportom i istakao kako je organizovan današnji dan. Danas je sportski dan, bavimo se košarkom, odnosno igramo basketicu takozvanu. Jedan na jedan se drugari takmiče ko će biti bolji, ko će više poena ubaciti u ovaj koš i tako osvojiti jednu od prve tri nagrade da dobijaju naravno loptu i želimo da decu zainteresovan sport i se bave sportom. Koliko su deca zainteresovana danas pored mobilnih telefona i ostale tehnologije koje ih ipak sprečava da izađu i bave se sportom? Pa, deci treba približiti sport, treba ih animirati, treba ih zainteresovati da se bave sport, treba im objasniti šta je to sport i približiti. Nekako im je sada sport predaleko pored svih tih spoljašnjih stvari koji utiče na njih, na odnosno njihovu pažnju. Tako da, veoma je bitan uticaj roditelja, trenera i ljudi koji kruže tu decu, da ih animiraju, da im pokažu i da ih zainteresuju. A ja se nadam da ćemo povratiti onaj sportski duh koji smo nekada imali, da će mnogo deca se bave sportom, pogotovo najlepšim igrom, odnosno košarkom. Neke ideje za sledeći vikende? Pa vidjet ćemo. Uglavnom, trudimo se da svake nedelje bude nešto specifično, nešto zanimljivo, nešto gde će dovesti uglavnom decu, a to podrazumijeva odnosno i njihove roditelje, i gde ćemo aktivirati Avi park. Kao i uvek, Avi park se potrudio da za najmlađe obezbedi dobru zabavu, a pre svega uslove za pravilan razvoj i kreativnost.